će odmah da se odvoje. Oni koji su za to da Kosovo bude nezavisno i da se ovo prihvati, na jednu stranu oni koji nisu na drugu stranu. I znate koje je to pitanje? Znači, ko je za? To je pitanje da li ste vi za diktaturu. Da li ste vi za to da se nama otima imovina? Da li ste za to da nas tuku, hapse, prebijaju i ubijaju, da nam otimaju decu? Da nam zatruju vodu, vazduh, hranu? Jeste, odlično. I prvi zakon koji mora da se donese i za koji se zalažemo i borimo jeste da će svima vama biti oduzeta građanska prava, nećete više moći da birate ni da budete birani i da vam se oduzima sva imovina. I to je, ljudi, pravda. Znate zašto je pravda? Zato što se oni zalažu da se nama oduzme imovina. Znači, gledamo kroz imovinsko pravo, ali tako neko će reći, jao, pa kako oduzimaš privatnu imovinu, to je svetinja. Pa vi ste se zalagali da se nama oduzme privatna imovina i svetinja. Da mi budemo pod diktaturom, znači da kriminal nama vlada, da nemamo nikakva ljudska, građanska i politička prava, jer zato je pravda da vi onda to sve na svojoj koži osetite.